koje zverka masira, brate. Ne mogu. Ne volim da me svako dodiruje. Da. Imam taj generalno problem u životu. I ja, ako... Ne razumeš. Na tebe sam navikao. Dođem u glumac kao se. Na tebe sam navikao, nije. Glumac kao master, kao imaš pljugicu kao, brate. Da, Opa mi šećer kao, daj, ideš slatko. Objasni mi glumcu koji s 55 godina vidi da fazom piše April, ali tačno moja bubica se zna. Što je bubica i nuđa, lagan. Mislio da je April kao ono. Mislio da je mesec, April. Ja sam žal. Ne, jeste, evo sad će još da nam dovedu nešto da jedemo. Ne, ne da je uvedu. Mislim je dražao. Ne, pa ne. Ne da je uvedu. Ja prvo ne bi uopšte... Malo su bahati, bezobrazni, istripovani. Kod im je tata prepisao ovo sve. A po čemu sam ja bahati bezobrazna ove godine? No. Ne, pa gluposti, uopšte nisam. Ovo godine sam top. Ni po čemu izlupana kuća, već cela, vrata sva razvaljena. Prvu noć kad sam ušao ovo ogledalo. Hotel služi kao pušiona i vešeraj. To je divni ljudi, vešernica izgleda kao... Radionica, vrata, kao deponija. Znaš šta sam ja radila sa vešerajem? Uzela sam sve stvari koje su bile suve spakovali, jednu na drugu stavila na mašinu, niko nije uzao svoje stvari. Niko. Meni ne su duksu. Ima, na primjer, neke stvari što koje mi se tamo sviđaju. Znaš, ima par svačica koja mi samo sviđa, što dugo sebi. Bože, sačuvaj, da budeš koni. One nove. A? Da budeš koni. Što? Pa kako im ne trebaju lepe stvari, evo meni trebaju. Tanja je neko ko nema ovde stvari. Što Tanji ne odvojiti te stvari? Što stoji na što večer, evo neko nema šta da obuče. I sviđa mi se jedan plavi kompas samo. Želim ga za sebe. Kao što ne bi dao drugi... Meni se sviđa ovaj džemper. Samo me David ujebo, sad voli brata pa mu šalje. Meni baš je dobro, maži džemper, da, baš je mekano. Nosit ću ga kao čebe. Čebe? U čebe, što je dobro, brate. Pa normalno. A Benetton, a? Da. Skoro je suvo. Gadni, gadni. Skoro je suvo, tamo sam se. Odda sam tamo, skoro je suvo. Idem po jakni da pokupim ono tamo. Znaš da idem na pola sata, proveram samo da mi ti ne nabiješ. Stavio sam ti direktno ispod onoga, da ti se osuši da izneseš, jer... Da. Idem na 15 minuta, proveravam tamo gdje ti praviš tenziju. Ja kažem Krletu za... Brate, nemoj govoriti sinu nešto ti budaletino, ovdje stavit će nešto, znaš ono? Navuče nam se pacav u kozec. Da, jebote. E, znaš što dala da te pitam, šta je Miki? Ne znam, upada u depresije neke, ne mogu danas. Uopšte, juče sam s njim pričao, ovaj bio sam... On je danas, ravno 4 sata, sedeo ovako. Znam, juče sam pričao s njim, iščupao sam ga.